nem go v rukajeb go neće. Ja, aj pa čekaj, detence, sad će vidjeti što jada napravi, pa nek puca bruka, pa celiš i odi mrn i odi tebi. Ček. Čiper, bret, jel to? Sad će vidjeti što jada napravi, pa nek puca bruka. Koje kuće se zemljčeski, to će skoro da čujete za moje znanje. Pote. Tu sam. Dom, na majku da rekneš kako može odmah da dođuje. Razbra. To je, kako ću go rekneš? Na koga? Na ona majstorica. Majstorice? Arno? Pa tatači, majstor. Da. Ne, prve, samo majstor. Prve! Što ti ideš danas? Majstor, milo mi zbog novo majstorice. O, navalice neko. Obe, nemoj. Sluša, ću mi to Zavite, izvoljavite, koji je očet? Ama, debre, ti me ne poznavaš. A? Ja me ne poznavam. Ama, debre, ne sam kumita, bre, ja sam Vaska, što sam bila u Adinski smeđarki, da nosila te aberi od doma. Vaska? E. Daj. Ja ne poznavam jednu Vasku. Pa, ne pašće. Što mu ti se ne poznavam? Bojem. A, to je Ampa. Baske, devojko, pa ti li si mori baske, devojko, ne, te nam ne možete postati. Ama, debre, ne sam veća devojka, švesta da nikako sam mu zadana. Za koga se pa ti udaje, koga ti usreći? Za grnčara, mi traće te gatuju, a me sad pušte pri tebi. A ja sam, Bacavane, imam za tebe da naberi pozdrav. Pa što vam ne pitužu s ga naberi pozdrav? Koji će tvoje znanje? Pa ti me sad pituj. Dobre, te pitujem te. Od koga je aberi pozdrav? Pozdravila ti se Zora. Što me cipelka nažuljava, nešto? Te bilo me zove da te ima psu znađem i da ti reknem da gujem Logomilo za tebe. Bez tebe reče životi nema. Boske, dok ne tiskaš ti je isti reč ovih kako klepetalo. Dambere. O, ti mi ne veruj. Boske, da se nisi ti posmešila. Zašto? Lele, čer. Zašto? Oni su te možda poslali kod Manulača, slično mu dodi Manulač, Manča. Oni su te kod Manulača. Ja, Manulač, ti taj se daš, neće ti se, gaj? Šta? Jedan put ke me prevariša, dva put ne cimam. Ama jok, bre! Sveg je drugo, prizor ti logu. Ej, kratila ti ovoj cveće. Iz njoj mi pašću. Ona ga se livala, pa da ga svoje se gitu. I rečem da ti regnem kako je ovoj kreće, vledi vene, kako je ona vediven od glenska rasevdak za te. Bilo je sveće, bilo je zove. Ubavo. Ubavo što kučuček šire nosi pojas, prima kude da ga zade. Da zabrajiš ti ono što je bilo. Tek da ga vidiš kakva stanula, nikaka se naprema. I ona ti se pozdravila i reknala ti. Ma gluvo ko to prinačuje. Ma tebe čuje, bre, da sve čujemo. Ako ti još te krivo na njoj ni stareji, prosno za toj. Sve ti izgori da je pobegulja, pa kad je takoj. Ti da dođeš k noći, da gu krabuš, pa da bi da pobegulja, a? Ma kude se ženila puhara i čorbačinsku kuću, bre? Batamane. Boga me ti kazujem. Ege, ti si to zavrzaja, a sad gu zvrzuj. Koji zavrzaja? Ti. Batatače, sam zavrzareš. Koji si zavrzarek se odvrzuje, nema šta da odvrzuje, jer ništa ne je zavrzare. Lelelelelelelu. Paske. Sve. Amori, pa čaršija zbori da gu je Manulać u kraja, pa bivali ja sad pa da gu kradnem. Kujundžija sam. Ama nose na zlato bivali. Batamane. Služe bre, nisi si gu tigra bija, mi ti pa Manulać. Već iznesem se devojče na gaza, se sebi ne može zadnje. Ljudi, šta sve mi to pravite, ščup pravim se? O, boške. Eve, i ovo je. Šeterija. Koga? Zona. Šeterija. Zona ti pravilo za mene, Šeterija. Pa Zona je kođe drugi. Vaske, ne lažeš me kad udarim očeš iz babu. Ne, leće me te, pa bre, ovako da se napravim ako te lažem, bre. A mam i Rika, ako mi sr ne dođu u kuću, na jesen će mi dođe sam potvoriti, sad znaš. E sad, što da što znaš? To se na ne. Sve? Da go rekneš. Što? Da go rekneš... Što? Ne
mu ništa go rekneš, ti će zaprskat sve živ tijel. Aman, moram nešto da go rekneš, de. Pa tamane, ej, sr, dobro, vrbre, pušta me, bre, ti trak me peka, mam, bre, jedan ment i povratima tamo da napravimo jedan džumbus. A za jutre će da prošćavaš, za jutre sam zapresecova. Oj bre, šume! Podali! Bre, polak, bre. Ti platili za njim, ti bre. Ama li biva sam za krabarisam, bre? Ama, za koga si za krabarisam, bre? Za koga si za krabarisam? Manu Lač, Zorba Džiordano mi dava. Jutre je golemni šan kod Zampirovi. Prosi zonu Zampirsku. Adno, ali on nekog ili si sreća. Samo znaš što? Ti ćeš mem da sviriš u nedelju, a kuj znaje, možda bude i večeras. Večeras, pobrati me. Večeras! Jeli su.
si Gute Paja. Ti si Gute Paja, jok ja. Ako si Gute Paja, onda ćeš i meni. A što je to pa te, što sam ja njima Gute Paja? Rodli ti ona, a? More, oko si mi si Gute Paja. A, oko, pa. Sipo, stoja, sipo, stoja, sipo, daj živa taj kučka, taj pobegulja, ti bi guze, a? Čak si real man, bre! Kutka se pituje, da je živa taj pobegulja, ti bi guze. A da uzeli gu, ne, ti bi te uzeli gu, bre! Čak se pituje za kutke, da je živa taj pobegulja, ti bi guze, a? Guze. E, a ti guzni, te ti guze. Yeah.